Opa! Šta je ovo? Nešto sam dobio. Ovo je som, šta je ovo? Pa da. Som. Strašno. Jedan som, 4 play shed, Savage Gear. Pogledajte, mali somić. Naravno, pustit ćemo ga. Četiri play shed. Dobro. Ajde. Teraj. Ajde. Dobro. Evo još jedan. LP Swifty MM Dekor 11 cm. Top. Noćno pecanje soma. To je to. Puštamo ga, pošto je mali. Ajde. Teraj. To je to. Idemo dalje. Evo jedan prekrasan na LP Swifty 11 cm. Odličan. To je to. LP Swifty. LP Swifty MM Dekor. Evo jedan prekrasan na Wobbler Gravity Twitch.